ste li dobro? Odlično. Ko je to vika odlično? Da vidim ko je. Evo ga gore. Bravo, majstore. Svaka. I ne bilo ti odlično među tolikim ženama. Da. Aha, mlad je, da, za vas. Pa dobro, ima ovdje i mlađih. Izvinite. To. Nađe se tu za svakog po nešto. Takvi smo mi, tako nam je stalno. I nadam se da ćete uživati još u ovim emisijama, jer uskoro će biti jedna letnja pauza. Naravno, vraćamo se u septembru, tako da iskoristite svaki delić ovoga što sada još svi zajedno ovdje radimo, pravimo, dajemo savjete neke zaista lagane recepte tokom leta. Dosta smo kuvali. Smo dosta kuvali. Yes. Molim lepo. Gost nam je odličan. Prvi put je kod nas. Gledajte ga svakom veću u seriji Igra sudbine. Ja nemam pojma više. Da li je on Slovenac, da li je Bosanac, da li je Srbijanac. On je sve i svašta izgleda u jednom. Sve u svemu vrlo simpatični. Rok Radiša. Evo me. Ja sam cijela jedna reprezentacija. Hvala. Tebe čovjek pošalje. Pa onda, odakle ti tačno od svukuda? Bukvalno. Ja uvijek kažem mala Jugoslavija. Ja mala? Ba, da. Gdje si prvo rođen? Dajmo da krenemo odatle. U Ljubljani. U Ljubljani. Jeste. I koliko sam ne bio tamo? Pa do 91. dok nije krenulo one gluposti što se dešavale 90. Dobro, i onda si prešao gdje? Onda sam otišao malo u jedno selo koje se zove Varošluk. Dobro. To je kod Travnika. Kod Travnika. Pošto su moji odatle. Aha. E onda kad je to bilo baš strašno, tih 90-ih, glupih, onda sam otišao za Temerin. Temerin, opa. Jeste. I onda sam iz Temerina otišao za Banja Luku, aha, gde sam završio akademiju i gde radim u Narodnom pozorištu. I sad si u Beogradu zbog serije Igra sudbine. I između ostalog. Mašal, svaka čast. Pa vidi, ako ništa, jeste turbulentno, ali ti nije dosadno bilo u životu. Pa, dosadno nije. Biće dobar neki film nekad možda. Ja bih volio da piše autobiografiju neku? Trenutno ne. Pa jednog dana? Pa jednog dana možda, zato što se bavim pisanjem, pričat ću. A jel? Pa! Šta sve neću saznati? Eto, vidjet ćeš, vidjet ćeš. Rock, odnosno ročer, kako se kaže? U vokativu? Da. Ostaje rock, strano ime. Da. Slovensko? Da. Izvedenica od Roko. Od Roko? Da, ja sam dobio ime po Roku Petroviću, to je bio... A jel? Kako ne bi znala? Eto, vidiš, moja generacija ne zna. Da. Ti koji se godiš? Nisam hteo da te vređam. Nisam ga vređen naprotiv, o, ja volim svoju generaciju. To je jedna divna generacija, sam mogu da sutra, ono, tam, darararam. 80? Sedmu. 87. I 88. Ja sam se prvi put zaljubila, poljubila u stvari sa dečom. Lele, sad si odgledala, ti imaš kakvi. Jo, mene može briga, ja imam, napunila sam 47. Ajmo u kuhinju. Bravo, u kuhinju. Pa sam, bravo, ajmo. Vidi, kad su ti godine ispunjene... Dobro. Onda si srećan čovek. Ako su ti praze i ništa ti tu nisi radio i ničim se bavio i ništa da ti zadovolji dušu, on ti džaba, i ako ih imaš samo malo, nema ti to veliko. A jeste, ja mogu reći da se meni nekako život okrenuo posle 33. Posle 33? Da. Imam ošće da sam ovdje mlađi, a ovdje mnogo stari. Ne znam da li to ima smisla. Ima. Meni je iza 30, evo ti ruke da ti pružam. Isto krenuo sazriš tek tada, u pravom smislu. Složio bi se. Da. A kad ti se oženio? Pa mi smo dugo jako zajedno, ali venčali smo se tek kad smo dobili sina. Da. Koliko ima on? Sad će 4 još malo. 4, skoro ko moj, da, mi smo malo mlađi. A kako se zove? Fedor. Ja znaš što je razmišljala o tom imenu? Stvarno? Da. Da, on je u stvari dobio ime, mi smo razmišljali, Fjodor, Fedor, hteli smo lav, ali puno je lavova. Jeste. I onda smo kao, i onda se ja otišao u Petrograd i ušao sam u neki manastir i sa desne strane su gomila neki, bože me, prosto grobova. I ja rekao, joj, što je lep manastir, lepa priroda, šta su ove ljude ovdje sahranili? I sad uđem u glavnu crkvu, izađem i pogledam ako sa strane piše crkva Svetog Fedora. Ali bez onoj kvačica, znači nije Fjodor, nego je Fedor. I ja nazovem ženu, kažem, deci će se tako zvati, čao, završili smo. I ulazim u hotel i neko kaže, jeste bili u onom manastiru gdje su sahranjeni svi? Koji broj, ko je sahranjen? Pa i Dostojevski, Lomonosov, Čajkovski. Tako da, eto, dobio je ime na grobu Dostojevskog, a da nismo ni znali. Neverovatna priča. Kažu, bit će neki književnik. Pa tata mu sad ide tim vodama, tako da ćemo da vidimo. Da. Čekaj, evo, tu nam je na slici sa Deda Mrazom. Jeste.
A i plavuša, pa plavi mali Rus, vidi ga. Pa da, a mama mu je plava. A jel? Pa veliko i malo dete na svoj slici. Da, jeste, baš. A Deda Mraz je inače mlađi od mene jedno 5 godina, ali mnogo slabe. Ha, ko zna. To je bilo za odale paketiće u pozorištu, rekla bih. Da, da, pa da, baš tako. Jaj, baš divna priča, lep, da. Da. U Banja Luci si sada. Ajde, pokrenemo da pravimo. Dok se ovo prži, imat ćemo da pričamo koliko hoćeš. Hoćemo da pravimo. Da pravimo. Inače, da praviš. Pravim gyrose od pilećih bataka. Je tvoj recept? Pa nije baš moj, malo sam ovo baš krali iz interneta. A ne to, nego ti si ga poželao napraviti, nismo ti mi nametnuli to. Ne, ne, niste mi vi nametnuli, ja sam odlučio. Zanimljivo, sviđa mi se. Pa dobro. Praviš kod kuće sam sve to tako? Da. Pa meni je kuhinja onako... Pa možda da nisam glumac, možda bi negde bio nekad kuvar. Jel? Pa nije da mi nije prošao kroz glavu. To smo ga i mi pitali pre. To ste ga vi pitali pre emisije. Što, samo mikrofon? Aha, samo mikrofon. Kaže mi, nama je bio jako simpatičan i dok ti nisi došla, mi smo malo popričali, pa smo ga upravo to pitali da li je sam to on smislio, da li voli da kuva, da li dobili smo te informacije i odlučili da moramo da probamo kad je već sve njegovo. A vi ste odlučili, jel? Da. Ti ste da mi daju do znanja. Da, moramo da ih ponudimo. Dobro, rešit ćemo. A samo ja moram, ja uživam kuvajući, ali ja sam više za ove... livatske ove fazone. Kako su to livatski fazone? Pa, kotlić, ražanj, sač i ostalo. To sam onako više, ali rekao, gde sad ovde da sač pravim ili kotlić, tako da ajde, rekao, malo ćemo budemo urbaniji, da tako kažem. Dobro, znači voliš to na livadi, pa tu pivo, pa tu roštilj, pa to sve. Kod mene svaki vikend primaj. Jel? Pa i pametno. Kad se ne radi, vidi. I pametno. I ako se sutra ne radi. E, dakle, ovo je giros iz Rerne. Jeste. Ništa, prvo treba da napravimo u ovoj zdelici jedan sos za to. I to bi mi inače ostavili, ja najviše volim da ostavim skroz preko noći, da napravim dan ranije. Aha, nupije, dobro. Ali pošto mi nemamo vremena, onda bar nekad pola sata, sat. Znači, idemo grčki jogurt. Jogurt, okej. Mislim, giros iz Grčke mora da bude i grčki jogurt. Tako je. Dobro. Pola limuna. Pola limuna. Da. Blago tvoje ženi, onda ti praviš klopu, pi ono da uživa. Pa da znaš da mi, eto, to mi uvijek da za pravo. Jel da? Da. Mora nešto. Da, nećemo puno maslinovog ulja. Malo maslinovog ulja, tako, dobro. Tako, nećemo puno. E, ovo ti je slatka slika. Kao kad se brije žrno i na kraju ovako obrijan. Da, da, da. Ja mnogo cirkusi s njim. On je u stvari postao, od kad se rodio, postao moj najbolji drugar. Jel, pa jeste, ja pošto mi glumci ne radimo baš od 8 do 5, tako da imam vremena puno s njim. Pogotovo, recimo, kad je u onoj nesrećnoj COVID godini. Svi su radili, ali nas dvojica nismo. I onda smo nas dvojica hodali svuda. I pravili ovakve gluposti. I pravili gluposti, neka baš te slatki. Kreativno, zanimljivo. Korijander. Korijander? Jeste. Mlevena crvena paprika. Ja stavljam slatku, može i ljuta. Mislim, ako je više muško društvo, onda ide ljuto. Ide kad je žensko, veruj mi. Jel? Kako, ko je? Pa dobro. Ukusima se ne raspravlja. Ovo je bio beli lukac. Naravno u granulama, nismo ga seckali. I ovo je cimet. Aha. Ovo mu da neku malu aromicu. Jel? I cimeta malo. U posljednje vreme primećam da se više stavlja tako u ta slana jela cimet. A zanimljivo mi je. Pa da, ja sam recimo bio fasciniran u Austriji kada su mi uz neke, ajmo reći, neku bečku šnicu, neki rošti smo jeli, poslužili marmeladu. U, to obožavam. Stvarno. Majke mi. Meni je to bilo nepojmljivo, ja to nisam mogao da probam. Nisi ti probao? Ne. Pravi muškarac, ti si ko moj muž isto. Pa dobro, znate... A kako znaš da ti se ne sviđa? Pa ne znam, ali daš kako, ja rekao sam ti da smo rodom i stravnikom, mi više nekako pripadamo tamo orijentalnom delu. Razumeš? Nama se bre, ćevapi. Izvini, ja sam nobles iz tog sam kraja. Pa da, nobles. Naravno, ne, nego, izvini, ti si rođen u Ljubljani. Tako je. Hoćeš, pa ti si najbliže tamo Austrijancima. Jesam, ja sam se vratio sa zapada u Srbiju. Pa da ti kažem, i Banja Luka je zapad. Tako je, molim lepo. Ne, nego mi je čudno, mislim, nije mi čudno, ali zanimljivo kako muškarci neće ni da probaju. Ali znaju da ne vole i da im se ne sviđa. Nisam rekao da znam da ne volim. A rekao se da ti se ne sviđa. Pa, bilo mi je nepojmljivo da probam. I mislim da nisam ni probao. Iskreno, sad se ni ne sjećam.
Evo, sledeći put, kada dođeš u priliku, molim te, probaj. Ajde, obećam. Evo te, laka, pošto su mi ruke od ovoga. Ja ću da stavim u kašiku, ja ću ovako lijepo u rukama. Tako je, nego šta. Tako bre. Jel treba da palim rernu? Mislim da nam je rerna upaljena, ili nije? Pa boga mi nije. Au, ti imaš gotovo. Pa da, pa nećemo ga čekati dva sata. I pokoj muškart. Čeče? Dobro. Voda, gore, dole, gore. Gore. Ni gore, ni dole, nego desno. Levo, desno, dobro. Levo, desno. Inače, stalnici član pozorišta u Banja Luci, naravno pozorišta. Jeste. A ovo iz igre svoj, mislim da je ovo, kad smo snimali prvu epizodu, kad smo se svi upoznali taj. A tek tada još? Pa da, u stvari ja nikog od njih nisam znao. Znao sam Slobu, zato što se nekad davno, na otvaranju Terazija, ovog novog, moj brat igrao predstavi s njim. A jel? Pa sam se tada upoznali. To jest, to mi je instant brat. Aha, čekajte, ovo je sigurno nešto zanimljivo. Da li iko zna šta je instant brat? Iz kesice, brat, ne znam, neki na brzaka. Vidi ovako. Iz epruvete, ne znam. Vidi ovako. 96. Pošto sam ja ostao bez oca u tim nesrećnim godinama, moja majka se 96. udala za jednog čoveka. Dobro. Koji je imao tog drugog sina koji je stari od mene 9 godina. U stvari imao još jednog. Aha. I tako da smo mi postali instant braća. Preko noći. Dobio si ga na gotovo. Samo su nam javili, vi ste sad braća. I stavili nas u istu sobu. I stavili nas u istu sobu. Tako je. Kuku majku. Jest. Kako je to izgledalo? Super. Jel? Ja bio jedinac, on dobio novu igračku i blago nam, obojici super. A to vidiš. Da, da. I kakvim se danas odnosima? Super. On je isto glumac, on je Vlada Tintor. On je sad radi u Osijeku, ali trenutno snima neku isto seriju u Zagrebu. Zagrebu, da. Tako da, eto. A to vidiš. Da, da. Možda, ja mislim, verovatno je on i razlog što smo mi... Što sam ja u ovom poslu. U poslu. Da. On te negdje uputio da preko njega spira. Da, on je posle godinu, dve, tri, otišao na akademiju, tako da smo se mi brzo i prestali da živimo, da kažem, zajedno. Da cimeri budete, da. Pa, da. Ali uticao vidiš da upoznaš to sve. Pa, sigurno. Ali činjenica da i pre nego što smo se mi upoznali, to je bio moj prvi razred, da sam ja došao kući i plako što mi je učiteljica dala da igram Svetog Simeona, a ne Svetog Savu. I ja! Znači, ja sam već tad bio negde, već sam imao tu glumačku sujetu, da ga... Nije ti dopala glavna uloga, čo? Pa, eto, ali dobro, šta da radim. Dobro, ima dalje. E, treba da seckamo luk, pošto ćemo ovo da redamo, pa ćemo da pravimo ono... Dobro. Ne. Nemaš još nešto da me pitaš? Ne, krenuli smo ovo igra sudbine, pa kako nisi znao nikoga, pa smo prešli na priču o isto bratu, šta je? Ode jagodica. Ode jagodica? Šadim se. Idi, kravo. Ajme, preseko me. Kako ste vi znali da se šalite? Videle ste? Glumac, pa glumac, glumac i glumci neka poseku prst. Dobro. Kažu, ne veruj glumcu nikad. Poprosti mi, molim te. Dobro, što se tiče dalje recepta... Kad si rekao jagodica, rekao otplati cijela, ajde dalje recept. Dobro. Ovo svako stavimo da bi imao giros na čemu da stoji. Ja inače nekad stavim i više, ali sad ne moramo. I... E, ali ovo meso koje si uzeo, to su bataci? Jeste. Da, nekad se, pošto su oni malo masni, ja volim slano i masno. I znate šta? Ne voli slatko. Da. Uopšte. 18 godina ga ne jedem. Ona je za rođendan svoj, pojedem nekad parče torte i to je to. I nikad ne jedeš slatko? No. Kako ga kafu piješ? E, u kafu stavim malo šećera. A čaj? U espresso, a u domaću kafu ne. Čaj bez ičega, ne. I to ti je sam šećer? Jes. Nekad malo meda. Baš ti zavidim. Da, ja sam, znaš kako, igrao sam tu neku košarku i onda sam posle se nešto ispovređivao. I onda čovjek kad se vidi u ogledalu, a ogledalo je jedna super spravica, da vam ja kažem, i kad se dobro pogledate, ako se realno pogledate, onda vam to ogledalo svašta kaže. I meni je reklo da prestanem da jedem ili nešto. Nešto. Mislim, prvo sam prestao da jedem sve. I onda smo vraćali slano, masno, a slatko nikad nismo vratili i... A šta si to vidio u odrazu u ogledalu? Pa si izbacio slatko. Obraćati svoju drugu stranu. Da. Tako da, da. Bio sam onako malo bucko. Malo si se zamišljala drugačijim, jel? Da. I pritom ti se gledaš svako jutro u ogledalu, se ti ne vidiš. Da. Do jednom.
Do jednom, kad ne možeš da staneš u ogledalo više. Pa, recimo, da. Mislim, nemam ja ništa protiv buckastih ljudi, samo što ja iskreno... Daleko bilo, ali prvenstveno zbog zdravlja. Da. Mm. I zbog kamere. Doda inače kamera. Da, ja inače mislim da ja, recimo, ja ne volim sebe da gledam na kameri. Da. Znači, meni je to vidi. Mislim, moram da vidim šta je dobro, šta nije dobro. Ali ja sebe uopšte nešto ne volim gledati na kameri. Razumem te. Ja. Više se volim gledati u ogledalo. Šta nam stiče ovog dela, o to nam je gotovo. Dobro. To cendek stoji tu dok mi pravimo ovde caciki. Bude stavimo u rernu. Već, pa onda moramo onaj da izvedimo. Šta fali? Aha, mislim da bude toplo. Da, ne bude toplo. Okej. A na koliko pečemo? E sad, može da se peče više. Ja recimo stavim 180 do 45 minuta do sat. Dobro. I onda ga onako okrenem da dobije koricu sa strane. Znači na najjače? Pa da, samo malo da se malo zapekne. Mm, pa onda kad ceckaš... Ali tu sve zavisi od vaše rerne. Moj posle kao bilo mi presno rok reko. Nije rok reko, vi svoju rernu gledajte i kako rerna kaže, tako i vi. Dobro, ali 180 stepeni, prvo 45, pa posle, pa onda još malo. Tako je. Od prilike. Zapamtila, ajmo. Eto, e sad. Za ciki, mnjavno. Jeste za ciki, opet idemo sa grčkim jogurtom. Grčki je sos, jeste. Tako. Idemo, brzinski limun. Limun. Ja ne planiram se ljubim ni sa kim. Meni žena daleko, koliko stavljam? Blago tebi, meni blizu ovaj moj... Koliko stavljam, ajde? A kukam kad on jede beli luk. Koliko stavljam, pola? Rokaj, neću ja da jedem, ajde. Dobro, rokaj, snimaj. Tako, beli lukac. Ovo nam je, kako se zove, mirođica. E, mirođija je super kada ide, da. A znaš šta je kopar? Kapar. Kopar. I kopar i kapar, to isto. Da, znaš šta je to? Pa oni onako. To je ti isto, to je sinonim. A jel? Ja nisam znao skoro. I peršun. Kopar, kapar, mirođija, sve u svemu treba da ide unutra, ovo drugo zaboravite. Pa, znaš, možda je zato što sam ja progovorio na slovenačkom. A možda tamo to ima neko drugo značenje? Pa sam naučio srpski kad sam imao 4. Možda ja zato sam to sve izmešao. E, verujem i ja tako često zašto mešam, tako da razumem te. Stavljaj. Eto, dobro, ovo nam je sosić, on bi isto sad trebao da bude... E, nije, lažem, ha! Čekaj, šta ti je ovo? To je peršno, stavio sam. A, peršno? Da. E, a ovde su nam krastavčići, pošto sam ja ovu krpu koristio, treba mi druga krpa. Krastavci ali rendani? Imaš li? Da, pošto nismo ga sad ovde rendali, da ne bi opet otišla neka jagodica. Ha, šta ćemo, neću, imaš li, imam drugu krpu, hoću drugu krpu. Treba ti čista krpa? Da. Ili, ne, imam ubruse. A možeš ubrusom? Mogu. Dobro. Pošto prepostavljam da znam. Mislim, znaš kako, to je najbolje kroz dečju pelenu. Ali pošto sam ja to prestao da nosim pre nekih 30 godina, ne imam kod sebe. Ne znam da li ima neko pomoć. Aj, dete, prestalo. Tako da je to... Sve toga sad danas više ni nema. Ima. Boga mi, mi smo koristili. Pa ono, kad je malo pa preko ovih instance, što bi ti rekao, pelena. Da, da, ne, one prave pelene, starinske. Da, da, švedske one i ono sve. Da. Dobro, ja ću to onda kroz ovo, zato što smo isprljali krpu. E, i ovo ti je dobra ideja za krastavac, inače. Zato što bude prevodenasto... Jeste. Da. Čak bude... Pučem ja. Zato da bi htjela možu papir. Znam da može. Znači da može. E, tako. E, sad. Da vam ne bi bio dzadziki onako sam razvodnjen, procedite krastavac nakon što ga... Da, ostane samo ukus. Tako. Nakon što ga izrendate, pa tako onda napravite. E, tako, igra sobire, nikako da se dotaknemo najvažnije teme. Jao, prosti. Koja te dovela do nas. Kad brbljam, dobro? Kako si se snašao, kako ti je, jel voliš? Slušaj, oni su toliko divni da sam ja van sebe. Znači, ja kada sam, ja sam prvo, ne znam, ja sam prvo... Kako će zaraz voliti ovaj papir od ovog krastavca, još ovo me zanima. Ali sad ga uprovorim, može. E, ali organski je papir. Aha, mislim, nisam ništa bitio. Od recikliranih materijala. Evo, ja ću to još malo da pogledam. Koliko vidim Samo ga šljusni tu i gotovo, to ti što. Pa nešto mi žao da jedemo papir. Da. Eto, recimo da je dosta krastavaca, ja stavljam više. E, i vratimo se na... I sudbine. I kako su divni svi. Jesu. Ja sam toliko bio iznena... Ja sam očekivao, pošto kad uđe prosto čovjek, uđe na njihov Instagram profile, to su onako neke hiljade i hiljade i desetine i stotine hiljada pratilaca.
I onda sam ja malo pomislio, rekao, Bože, da, sa kako ti ljudi, jesu sad svi nafurani, ufurani. Su obrazili. Da, da, rekao, pritom ja dolazim iz potpuno druge priče, a meni je ovo prva, kada kažem, tako velika uloga gde ide, javna, gde tako, ide, da. Mislim, pojavljivo sam se, ono, u nekim filmovima, šta ja znam, ali to je sve dan, dva, nije ništa puno. Da. I međutim, oni su mene bez teksta ostavili. Ne, čak ne znaš kad ne znam koga bi izdvojio. Izdvojio, da, jesu, dobra su ekipa, svi zajedno. Da. Da, ne znam koga bi ti izdvojio. Svi su dobri. Ja. I toliko, ono, kad ti nešto, pošto ja, Beograd nije moj grad, mislim, možda će postati, ali trenutno nije. Šta vidim, god mi Beogradu treba... Vidim, u Beogradu su svi dobro došli. Da, šta god mi treba, sam pustim u grupu po pitanje i rešeno. I imamo ti rešeno sve. Jeste. Da. Tako što Beogradni general. Sama sam nekad davno tako dočekana, tako da znamo čemu govoriš i drago mi je zbog toga i što je zadržao taj duh. E, sada, dzadziki je gotovo, jesi to posolio? No! Da, čoče. Nisam, nije, aj ja, nisam ni ovo posolio. Ništa, ništa. Sad ću posolim. Od ozgo, a iz ruka... Znaš kako, malo je, kad ovako, jem, kao, znaš da se s njim slikaš. Dobro. Em, pokušavam da pričam s tobom. Em, ovde sečeš jagodice. Em, sečem jagodice, pokušavam da budem zanimljiv. Ovaj, i onda čovjek to smeta. Jest. A kući ne radiš ništa, osim što slušaš muzikicu, malo kuvaš i onda ti se to ne desi. Tako je. Ali, Bože moj, sad će ovo sve ispod ostane neslano. Ne, znaš kako ćemo sad, gledam. Znamo što je kako ćemo sad. E, to. Ti ga obrući. A ja solim, eto. Može, i opet ću morat da perem ruke. Eto, snašli smo. Eto, i sad uzmi, tu radi s biberom. A. Može, može. Evo ga. Kako se snalazimo. E, to je praktična žena, sestra. Pa, sestra, vidi. Tako, brate. Kome smeta? Nek ne jede. Nek prebaci. E, sada može da ide u rernu. Rekve rok na 180, pa posle 180, posle 45 minuta rk na najjače. Pa da. Mislim, šta ja znam, nekad, ako ne ugreje se dobro rejerno, ovo mora, ne može, mora smetati. Mora, e, moj čuše. Evo ti, isto tvoje je. Moje je, ali ja ne znam šta mi se mešaš u posao. Stvarno. Isto kod ja sad tebi preuzmem misiju. Slobodno. Hoćeš? Ja se neću buniti. Pa, pazi, 1500 epizoda dosta ti. Jest, hvala, u pravu si. Ti sad ideš tu, ovo je na 180, ovo nećemo diramo. O, znači, lepinje. Da, ovo su domaće tortilje. Divno. Naravno, ne, vi ne morate da pravite domaće tortilje, možete da kupite. Tako je. Ali... O, ovo ti dobro izgleda, boga mi. Ko voli... I miriš, ho. E, to su naše domaće tortilje. Dobro. Ja, super mi se sviđa ova kuhanja, ogromna je, tako možda trčiš lepo desno, ako od mene nekad ti sviđa. Isto, ma znam. Onda moraš da skloniš, pa da radiš drugo. Da. Dobro. Zmati ću ga majke. Dobro, sad ćemo malo ovo da secnemo. O, tako se vidio to sa strane onda. Pa da, kao... Popravi giros. Pa da. I super je za ove... I miriš odlično. Super je za žurkice. Žurkice. Pa gledaj, sad imaš ovo i ovako ga lepo iseckaš. Ovde staviš tortilje. Bravo. Ovde staviš sos. Izvolite. I sedneš ovako ovde, otvoriš pivo i kažeš izvolite. I svako nek sebi sam pravi. Iskro si upravo. Pa ću ti ja bre motam 100.000 girosa. Upravo si potpuno i pritom je super fazon. Ko hoće može da stavi unutra još ono što se stavi na malo paradajz, pa malo luk. Da, ja i pomfrit stavljam. I pomfrit, da. Da, pošto moje dete neće ništa ide bez pomfrita. Aj, pričaj mi. Standardno, jel? Nageci i pomfrit, nageci i pomfrit. Ćevapi, ostalo. Ej, ćevapi, slanina je bila pre, pa smo prevazišli slanina. Nikad je nije probao. A, jao, i sad sam se ja opakla. A stvarno, majke. Znam da jesi, što najgore i ja. Jer ja sam... Aj, ti si stvarno, a nisi me zezam. Ali sam glumio da se zezam. A jel? Pa da. Pa da vidim, baš i jako vruće. To ti je gluma iz kontre. Iz kontre, da. A, vidi, evo, sad ću mi tu izaći plik. A baš si onda bio hrabar. Nije se videlo. Pa dobro,
Karaca. A i u teretani je tamo glavna faca. Jesi glavna faca u teretani inače? Pa ne, više nemamo teretanu. Ne. Zato što je bilo jako komplikovano da se to snima i radi. Tako da sam ja sad i ostao isti čovek, samo što više ne radim u teretani. Teretana je prodana. Tako je. Dobro, dobro. Da, ono što će biti ne znamo, ne smemo da znamo, tako da neću ni da te pitam. Tako, znaš šta bi mi radili. Znaš bolje nego ja. Da, baš. E, dobro, znači na lepenicu sada stavljate... Tako je, prvo ja stavim prvo sosić. Tzatziki, ja volim puno tzatziki. Ja uvijek tražim dodatno onako još. Hoćeš? Dobro, kupljeno. Pa ja ne mogu da jedem kad ima belog luka, ali zato ćemo dati. Inako su tražili oni da jedu. Dobro, da. Onda uzmemo malo mesa. Ko da se nešto pa i pitam. Tako. To bi slobodno nek ima. Dobre. I super je, znaš, od ovog može da se napravi 10-15 sigurno. Sigurno, tako je. Pa ko hoće više može da naslaže još gore, niko ne brani. Kako je Banja Luci? Kakve su predstave? Gde ljudi mogu da te vide uživo? Uživo? Joj, pa ja tamo imam baš mnogo predstava. Mnogo? Pa znači samo da pogledi u repertoar. Pa imam sigurno 10. Koja ti je omiljena, smiješ da kažeš ili ne? Pa smijem, a... Pa možda ti Glembajevi. Ima postoji predstava koja zove Genetika Glembajeva. Jako me zanima ta predstava. Naslov mi je baš dobar. Tri sat. To su kao Glembajevi, ali onako savremeni, da kažem, na spidu. I traje tri sata i ja sam jedan od glavnih likova. I to je tri sata za mene potpuno ludila, pošto igram jednog ludog tipa. Tako da, baš sam ponosan na tu ulogu nekako. I dajte malo da putujete s tom predstavom. Pa još ne, zato što je jako velika, ima i neki motor i sve se pomera. Teška je za prenošenje. Da, da, da. Ali mislim da bi trebalo. Ništa, moram da dođemo onda u Banja Luku. Pa sad ćemo da igramo neke druge predstave ovde u Beogradu, pa ti dođi. Hoću, ali ja želim baš da gledamo u Glembajeva. Pa dobro. I naši Stranci u noći su super. To publika... Stranci u noći? Da, za dan se proda. Stvarno? Da, ima onaj film kao italijanski. Stvari, ne znam koliko ih ima, ima 50 po svetu, pošto je kao otkupljivali su. I to se prodaje kao alva. I presmešno je, ali je i strašno. Mislim, možemo da otkrijemo, mislim da smemo da otkrijemo. To je film u kome prijatelji dođu na večeru, i onda mi poslužimo ove girose, na primjer, i dogovore se da svi stave telefone na sto i da čitaju sve što stigne. Majko moja, šta tu sve stigne? Tako da, A to je odlično. Da, dobro je kvara jajko. I znaš, kad smo se zezali posle, rekao, što sam se neko krene stvarno s igra? Koliko bi brakova popucala? Dobro. Znači, ovo je bio virus. Ko bi smeo sad, čekaj, ovo dobro pitanje. Ko bi sad smeo svoj telefon ovde da izvolite? Mila. Niko! Ja bi smeo. Evo. Samo vi. Ja bi smeo. Zove me advokat. Samo mikrofon, molim. Kažeš, ja bih, ali... Da, zvao bi me advokat. O, Bože moj. Obam sa deobom kuće sa bratom. To bi me zvao. Jao, Bože, srpska posla. Ništa više. Pa ne, možda neki prijatelj za lutao, ali to nije bih. Isti, samo jedna osoba od svih. Ja bi smeo isto. I ja bi smela, ali odmah. Ne vidim odmah. Ne vidim razlog zašto ne bi smeo. Dobro. Znaš šifru telefona svoje žene? No. Ne znam. A ona tvoju? Ne znam. Možda i zna, možda i ne zna. Ne zna. Pošto je Istavić 10 godina. Istavić 10 godina. Ma da. Evo, je li to ovo žena? Ušto je lepa žena? Pa da. Mislim, lep sam i ja, lepa je ona. Lep si ti i ja. Kada smo videli nju, nismo videli. Jeste. Nije glumica? Nije. Ona, mislim, radi slično što i mi, samo s one druge strane kamere. Iza kamera. Kako se zove? Irena. E pa Irena, pozdravljamo te odavde. Pregledat ću sve poruke. Nemoj da brineš da su u Beogradu na To bi bio naš giro, sad bi ja recimo stavio pomfrit ovde, pa malo luka, crvenog luka i onda uzmem ovako, malo su mi debele ove tortiljice. Ništa njima ne fali. Ali uzmem ovako i malo mi pukla ova. Nemam paradajz. Kada sam da ti dodam paradajz, ali nemam. Ali imamo foliju? Foliju imam, da. A šta će ti folija sada? E, pa da se ne bi preljale rupice. A, pa ti to kao ono kad prodaješ. A, da. Biznis da otvaraš. E, nekad sam probao to da radim, ali nije za mene. Nije, a šta si imao, šta si držao? Roštilj. Imao si roštilj? Da. I shvatio si da? Nije za mene. I ja sam imala neki manikir.
Ne, znaš šta je, nisam ja imao problem s tim poslom, koliko je meni to odvrcalo pažnju od ovoga. Od suštine tvoje. Da, i onda se ti manje baviš svojim poslom nego... Jeste. Nego time. Tako je. Sva, to čovjek treba da radi ono što osjeća. Tako je. E, šta god to bilo. Ja bih ovo nekom, da, hoćemo nekom dana da prava. Hoćeš? Šalim se, ajde. Ti si rekla nećeš beli luk. Pa, i da hoću. Dobro. Ja ti misliš da bi mogla? Evo ćemo, evo. Sad ću ja da nas pravim, spravim još jedan, nije problem. A koja će neko još? Ajde, na brzaka, ovdje hoće nema... neko još? Aha, prvo da imamo ću da preživjeti. Reći ću ti kako je ako mi budeš otkrio hoćeš li zavesti Milicu u seriji. Ako uspeš to... De onaj nož? Odlično, odlično je. Giros je odličan, zaista je odlično. Baš je ukusno, odlično je. Hvala vam. Ali ovo bih voljela da čujem, ako može. Pa ne, znate da ne može. Nema šanse. Dobro, gledat ćemo. Tako je, naravno, ćeš ti gledati. Pitaću ga posle snimanja. I opet nećeš ništa sad, znaš. Ne znaš ti moje sposobnosti. Da, ja ću da primim. Oće još neko stvarno? Evo, ja, evo, pravimo, pravimo. Ajde. E, taman, eto, da imam još vremena da te pitam malo to oko pisanja. Da li stvarno pišeš ili tek planiraš i kako se vidiš u svemu tome? Da. Da li to više onako u formi kao nešto za pozorište, za film ili vlastni roman? Slušaj, ja sam, svašta sam ti ja pisao. Dobro. E sad, ova godina je meni onako baš ludilo. U stvari zadnje 365 dana. Ja sad ne smijem puno da otkrivam, ali jedan veliki izdavač je uzeo moju knjigu na analizu. A jel? Da. To je ogromna knjiga, pisana iz 9 likova. I ja se nadam, ja očekujem njihov odgovor za nekih mjesec dana. Baš analiziraju, kolika ti je knjiga? 300 A4 strana. Pa daj! Ozbiljno. Čemu si pisao? Koja ti je tema? Knjiga je posvećena mom psu. Ja ne znam, vjerojatno nemamo spremnu sliku, nema veze. Taj pas je onako bio centar mog sveta u jednom momentu i on je nastradao. I ja sam dugo imao ideju za tu knjigu i ni prosto nije izlazila. I kad se to izdešavalo, kada sam krenuo iz tog čina koji je meni nekako lično mi je značio, kada sam to stavio na papir, ostatak knjige se samo onako prosuo ispred mene kao da je tuđa. Kao da je tuđa? Da, uopšte, čak sam, ako sedim i kuckam i samo kao, ne znam, ide gore pa skrene desno i pojavi se pećina. Nic sam ja to planirao, nic sam ja to želeo. Kao da sam čitao tuđu knjigu i tako izašao. Da li je moguće? Da. Kad kažu inspiracija, pa stvarno je tako. Da, hoćemo opet samo one policu da damo... Što meni ne dođe tako. Hoćemo opet onu folicu da damo... Hoćemo, razmišljamo o tome što si rekao, to je baš zanimljivo. Tako neki muzičari kažu da napišu pesme, da mi samo dođe. Ili oni koji pišu tekstovi isto tako. To meni jako zanimljivo. Izvali. Mislim da nije uzalud bio u crkvi sa tog Fedora, je li tako? Nisam o tome razmišljao. Da, i još jedna stvar da ti šapnem. Hajde. U avgustu snimamo film po mom scenariju, ali ne smijem ništa da kažem zašto ugovori nisu potpisivani. Pa ne smijem, nisu ugovori pa ispotpisivani. Po tvom scenariju, napisao si već i scenariju za film. I kupljen, otkupljen. I otkupljen? Pa bravo, majstore. Svaka čast. Bravo, ali stvarno bravo. Jer smijemo da znamo barem... Izvolite. Komedija, drama, melodrama. To ti je komedija. Onako, malo romantična komedija. O, divno. Ali između jednog playboya, sportiste, i jedne devoječice od 6 godina. Ali uopšte nije nastravno, nego je to njegova bratičina, bratanica. Dobro. Koju on igrom bude primoran da je čuva. A on uopšte nema pojma ništa o deci. I ceo film je kako se njih dvoje non-stop svađaju i... A on je inače ženska rož neki. Mislim, da. Biviš li da kakav god, da. Ne sportista, prosto je čovjek živio neki drugi život. Nije porodično. Potpuno da nije nikad bio posvećen porodici, deci i sve to. I tako da je, mislim, moje, pa ja kažem za sebe, ja mislim da je divan scenarij, ali vidjet ćemo. Ko je čitao? Pa, čitali su ti ljudi što su kupili, očigledno. Dobro to da, nego tvojih. Pa, čitala moja sestra, moja gospođa, moje tako neki prijatelji. Čitali su i kolege koji su onako bili super. I oni su to hrabri. Ej, bravo, baš jedva čekaj, kako će se zvati? Radni naslov je Momak i devojke. A kako će se u konačnici zvati to Bog sad? Jaj, ako će glumiti, ni to nećemo da znamo dok ne bude sve... To još mi ne znamo, sad radimo, sad smo u procesu pravljanja podle. Divno. Da.
Imam ti devojčicu ako ti bude trebalo, nije moja uopšte. A treba nam iz Bosne, pošto ona dolazi iz Bosne. A, eto nemam. Ali imam jednu koja bi mogla da bude ja, što bi mogla da bude Majda. Znate našu Majdicu? Mislim, nije iz Bosne, ali bi ona mogla lako da skida i već ima neke... Pokazat ću ti. Može. To ću vam te odjavim, ajde vam. Sedi ovdje, odmori za kraj. Kakav je giros? Odličan. Odličan, bravo, odličan i naš gost. Drago mi je što smo te upoznali. I meni, bolje vas našao. Ovako s neke druge strane, gledat ćemo filmove, uživat ćemo u tvojim ulogama i dođi nam kad god ti ovako usput i navrati. Da napraviš nešto. Dogovore. A može? Može. E, ali sljedeća emisija, nalivadi. Nalivadi? Nalivadi. Roštir, raspali, sve. Ne, Rok Radiša.